ne samo da nisu ukinuli reality program, već su juče najavili i snimanje nove sezone. Pa zar to nije sramotno? Emitovanje programa kojim se promoviše nasilje mora da se prekine odmah. Odgovornost za propuste mora da se preuzme odmah. Mi nemamo više vremena za čekanje. Zato očekujemo da se sledeće nedelje u Skupštini izglasa opoziv Bratislavu Gašiću. Očekujemo smenu REM-a. Dosta je bilo igranja sa strpljenjem, ljudi. Još jednom poručujemo sa ovog mesta: ispunite zahteve do kraja sledeće nedelje. Narode, želim nešto važno da vam prenesem. U ime organizatora poručujem sledeće: ako do kraja iduće nedelje ne budu ispunjeni zahtevi, protesti će dobiti novi oblik. Idemo u napad. Sabine, ćemo krenuti u nove akcije. Zato vas pozivam da na sledeći put bude više nego ikad. Nema nazad! Radicalizzare protesto non avvega da sottobuona vittoria da Costa Cerinci.